Ćao svima ljudi. Danas započinjemo novo preživljavanje. Sad vidimo kako će se zove. Možda Assassin Game. Assassin Game. Preživljavanje, još neki pojašavanje. Uključit ćemo bonus chest. Dobro, isključimo gotovo. Isključi, dobro, znači varanje je isključeno, možemo započeti novo preživljavanje. Ovo je prva epizoda novog preživljavanja, uopšte prva epizoda na mom kanalu i od mog brata, također imamo zajednički kanal i koristit ćemo, dobro, ovaj skin je samo slučajno tu završio, ovo nije moj skin. Wow, imam mnogo sreće, koliko sam upao. Koliko sam napravio sve, ja sam upravo. Dobro, sad ćemo vidimo. Treba prvo da nađemo šumu i da nacipamo drvo. To je osnovno za sve. Ili prvo da prestaju bonus chest. Ne znam, da sam stvorio. Aha, evo ga bonus chest. A nisam dobio bakri, nije bitno. Ovo je stvari. Možda neće, sigurno će mi biti potrebno drvo. Ćemo se ovo pretvoriti u taske. Ovo možemo pokupiti čast, ja sam zaboravila to. Ovo je na verziji 1.7.2. Na 1.8.1 ćemo da započnemo na 1.8 pa nadalje verzije. Započnemo mirno, ne bude na lako. Započnemo tek kasnije kada završimo ovaj serijal. Jer će ovaj serijal da traje jedno 50 epizoda. Tako sam planirao s tom. To ćemo vidjeti. Ja ću praviti dva različita kanala, što tu uopšte nije potrebno, i mrzi me sad da pravim stvari. Tako da, ajde onda napravimo crafting table, sad ćemo je da resadimo. Ajde ovako ćemo. Uzet ću štapiće, napravit ću pik. Ajde ovako, da posle napravim i sekiru. Super. Sad vam treba štapiće, i ovog ćemo šta ima nas. Ovako ga imamo malo više. Ovako, ovako, ne, ovako, ovako, to, mač. I mislim da imamo sve što mi je potrebno za početak. Sad pošto ne igramo na mirnom, ja ću da napravim na brzaka kućicu rudnika, ali idemo da istražujemo pećine i te stvari. Vidio odmah počne trava, što bi rekao. Ovdje ćemo napraviti sobicu. Malo će bude samo za početak. Poslije da nacipam drva. Ili ako vidim neku ovcu, sad ćemo više trebati. Wow, stajtik sam. Wow, kako su to zvuci. Sram. Šalim se, dobro, još malo ćemo nakopimo. Ovdje ćemo ovdje da označimo s ovim kamerom. Dobro, ovako. To će biti dovoljno, a ja ću iskopati još malo kamena. O, vidi ovo. Ja sam srećna. U jednom danu ovako stvari. Stvari, u prvih nekoliko minuta. To je sigurno će. Ali nećemo sad osreći. Sad ćemo da rudarimo. Wow. Ovdje nećemo kačimo. Još. Ovako napunjeni. Sigurno nećemo da idemo nigde. Tako da vidjet ćemo šta ćemo radimo. Za sad skupljamo kamen. 11 kamen, ja pokupim crafting table, pa ćemo onda da napravimo neki osnov također za početak. A onda idemo da
nećemo ništa, nego ćemo da tražimo ovce. Da budemo baksuzi. Baksuzi smo. Nema nigde ovci. Da, nema nigde ovci. Dobro, onda... Ja bi trebalo trčim. Dobro, kad se već tu ođem uzda ovaj bar. Ove kokoške. Sorry. Bar nećemo biti škrti sa hranom. Imamo dosta toga. Bez obzira na to da ovo nije nešto mnogo ovako korisno. Dobro, imamo malo tako da bit će to malo olakšanje. Za početak, dobro, napravit ću također i pik i jedan mač. Puknući. Dobro. A sa zemljom ću da označim kuću. A, kratim tebuk tu da vratim u kuću. Dobro, stavim dole. Za prvu noć, pa ćemo posle tek da pravimo kuću. Tako. Da, sad neću nešto mnogo definirati. Samo da znam da je. Evo, dobro, idem ja dole u kuću, neću trčati. Zato što mi se mnogo troši hrane, a ja nešto nisam opremljen. Evo ću, ovako, nemam nešto mnogo ni ovoga, stavit ću to, a ja ću iskopati također ovo ovdje, i ovaj pik, tako da njega ću više koristim, brži je. Ovdje već idemo. Znači, nešto mnogo paziti na stvorenja, creeper, zombi i slično. Idemo s njima da se fajtamo ko dobar dan u pećinu. Wow, mnogo sreća. Čovječe, kako ovdje je štek. Mnogo, uglja. Dobro. Boram neće nedostajati. Ja imam na jednom preživljavanju kako sam ja kopao, on leđe na pećinu, tu na bloku sam iskopao creeper, kad on puku, kad bi ubio sa 25 levela, pa vidiš. Pa kad mi zombi pokrali stvari od metala. A ja prvi dan preživljavanja. Šta je ovo? Masovne pećine. O, 36. Ja neću napraviti mnogo, pravit ću nešto ovako samo za početak. Naravno, tu ništa, ja sam više tamo da idem malo u fajt. Ali ako ću fajt, onda moram zamenovati mača. Dobro, znači tu nema nikog, ja ću odmah otići za ovo što će speklo. Tamo nijem što da jedem, ove jabuke ćemo da čuvamo. Ja puni 3, dobro. Ovdje ćemo staviti chest. Ovdje ćemo staviti crafting. Dobro. Sad. Ovdje imamo da li unutra ili da ne. Dobro, ništa ne može mnogo da nam se loše desi. Ali da, nisam pazim na to da ja nemam ništa od opet. Ali ne mogu baš da nas ubiju opet. Ili mogu, dobro. Dobro, ako skupili smo malo metala, uglja,
Imamo dosta uglja, nećemo možda ga skupljamo, a kasnije ćemo